Slušaj sad ovo. Posle koliko godina sljedeće biljke daju prvi plod? Orah. A mislim da orah brzo daje plod. Relativno. 4, 4-5 godina. Ne, 10 godina. 10 godina 10 treba orah. godina. Kesten, Pa reći 7-8. 3 do 5. Avokado. 2. Gledaj, znači ne koliko često daje, nego prvi put. I uvijek su prvi put Da, razumijem. treba mnogo više vremena dok biljka izraste, dok krene da daje. Ali ajde reći ću 10. Tu si negde. Od 7 do 13 je Pa dobro, ne da sam tu, nego sam po sredini. urma. Pa ajde da kažem 15 godina. Urma od 4 do 8. Ajde sada nešto malo tu domaće. Ajde. Borovnica. 2 godine. Bravo, 2 godine. Dobar si. Limun. Pa ajde reći ću možda 5 godina. 5 godina je od 6 do 10 je ako raste sam, Dobro. a od 2 do 3 ako se kalemi. A da li znaš za agavu? Tequila, agava. Pa to je nekako zeljasta. Ne znam koliko ona može da... Ali ajde kažemo 4 godine. 7 do 15. Zato tequila, dobra tequila skupa. Kiwi, 3. 4 do 5. Dobar si, bravo. Da. Banane, Možda 6-7. baš si pogrešio. Banani jako malo vremena treba da izraste, verovali ne. Od 9 meseci do 18. A što je banana zeljasta biljka? On nije drvo uopšte. I za kraj ananas. Godinu dana. 2 do 3 Jer on godine. raste, da. 2 do 3 godine. Da, pa dobro, nije loše.